Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Амин. Святаго Иоанна Хрисостома, архиепископа Константина града, чутение во Великий четвруток. Хотяху патриарховон беседон к ваму просторяти, и ото то духовно јон пиштен ваму водати, но безумие предадителево на својом беседом јензику нашу влечето. И времен дени сему бедитуно и безумие его изглаголати. Денес бо Господу нашу Иисусу Христосу предану бисту в уронки иудейскиен ученикоми своиму. Но се слишен ты не бонди и печалуну. За непредану бисту, но паче прослузисен и воздухни не предана его ради, но предавиша го ради. За не и Христосу рече, видяву Иудам сументесен. Че со ради сументесен? Помишляен, яко потолиците учени, во каку брягу себе во вругу не чујаше. Милујен убо ученика сументесен. Сего ради висиде глаголјонту евангелисти истином. Сументесен убо зирен безумија ученича. А ни учен теху паче плакати сен, творенщи их у зло. А не творенщи и зло. Творенщи и бо зло, ти сон ту стражданште и зила. И се јавје глаголаше Христосу. Блажени изгонани правди и ради, јако теху јесту цесарствие небеси со која. Видели колику прибитоку јави стражданште му зила? Вижду пак и инну де творенщи му зло, немилостивујен мукај. Послушај убо блаженаго Павла глаголјонгста, ви же, братија, подобни бисте црекваму Божијему, самштим у јудеји о Христе Исусе. Јако тажде приенсте и у оту својиху суплеменнику, јако же и ти от јудеји убијувушиху и Господа Исуса, и својен пророки, и насу изгунавушиих возбрањајомштииху, рече јензикому глаголати, да су пасонтусен, во исполнити иму грехи, постиже же у них у гневу до коница. Видели, ако теху подобајето паче рудати и плакати сен, творенштиих зло, а страждомштииху зла блажити. Сего ради человеколюбеци Господу зирен друзости ученичен сумонштааше сен. Љубови јављајен, јон же имјаше на неми и показајен човеколјубија својего великотон, до самого преданија висјаком полизан творјаше јему. Не бонди обо печалини, брате, слишаво јако Иисусу предану бисту, но аш те хоштеши, плачи сен горко, воздухни велими, не предана го ради Иисуса, но предавиша го ради Иудеј. Предано бо Исус и виселеннон јон висон супасулу јесту, а предаву Јуда душом својом погубилу јесту. Амини.